Vrle, brzo je to. Kako je brzo, samo za GoPro. Evo, penjanje Enduro Liga, komentar uvaženog trenera. Sada ja sad komentiram tebi kad sam ja zadnji koji ima pravo isto reći. Ja čekam gap. To. Čekam gap da vidim kakav je, dovoljno dubok. Znam da nije baš nešto dugačak i širok, ali da je bar dubok onda. Eto, gap će biti uspješan. Biće zanimljivo. Vero, ostaje bez baterija, a? Punimo solar. Punite jedni drugi, dečki. Da mi Ivanko reci nešto za moj YouTube kanal, ja ti imam čak 64 subscribera. Jesi intervjuirao Galića, šta misli o gepu koji si nam? Evo vidiš, evo pa je, da ti kažem da je. Sad. I šta ti je rekao ovaj tu Dugonja? Dugonja. Ček, to je jako. Može. Mogu? 3, 2, 1, kreni! Stižem s lijeve. O jebote, šta beži?
Vrijeme! Ah! Broj 49 tip. Pola. Dobro, dobro. Čuo sam te samo kako letiš. Može 33. Stop. 21. Čekaj, di je 36? Ovo je broj 3. Tu, 36. Neću više tu stajati, ja sam dobio upravo blata u uhoj. Pogledaj mene. Uše 2 džija. Pa dobro, Kak je bilo, hajde? Ko prvi seks. Teško i bolno. I brzo. daj se kaj, Wet bandit. Jesi pobjedio? Ne znam još, ne znam. Daj, čekaj, snimi Galićev ovaj modni. Pa već sam ga snimio, dobro. To je to. Čubaka, ali bez dlaka. Znači u desnu. Što se tamo rezultati namještaju? Safety purposes.